Lekcija koja mi je promenila život, koju sam naučila od nove mačke svoje. Došla mačka posle 2 dana, krenula nekad piški tamo gde treba u pesak i nekad piški kaki po nameštaju. Kad je se pokakio po sofi, ja sam flipnula. I kad sam to videla, krenem ja da kunem tu mačku u svojoj glavi i sebe što sam prihvatila da kupim mačku. I ova mačka meni to namerno, sram je bilo, ona zna da treba onaj tamo posip da piški kaki ona meni namerno, a celo jutro sam ja s njom mazila je, tako ona meni vraća. Na šta to liči, kakva ovo mačka, kako su to vaspitali tu u toj uzgajivačnici, ne valja mačka. I nagradi ja tu mačku i na kraju kažem, dobro, smiri se, ajde Dragana. I krenem ja da paničim, ja sad ću narednih 15 godina da mi kuća smrdi na pipi i kaku mačke. I na kraju kažem, aj smiri se Dragana, polako. Ajde, realno nemaš pojma ništa o mačkama, daj malo edukuj se. Znači vidi da li postoji neki razlog, kako možeš ovo da promeniš. I ja ti malo istražim i oni kažu, kad mačka promeni sredinu, ona može od stresa da piški, može da joj ne odgovara taj posip, oni nekad imaju stave neke sintetičke mirise, životinja pametna naravno neće. Gde ste stavili taj posip? Mi ga stavili na sred dnevne sobe. Kaže me sebi, kaže oni traže miran kutak, ja kažem Dragana, pa naravno, jel ti sebi staviš toalet na sred dnevne sobe ili se tamo zatvoriš sama? Ja kažem, jao maco, jadna maco, izvini, joj nismo znali. Ja sad odjednom, znači, mrzim, ista situacija, mrzim mačku i sad odjednom volim tu mačku. A šta se promenilo? Ta ista mačka, ista situacija. Promenilo se kako ja gledam na tu situaciju. U prvom slučaju, u prvi mah, ja sam sebi rekla da je ta mačka bezobrazna i ja sam nju mrzela. U drugoj situaciji ja sam shvatila zašto je ta mačka se tako ponela i da to nije preka narav i ja sam trebala da volim tu macu, da je razumem, da je podržim. Mi to isto radimo sa decom, isto to radimo sa ljudima u našem životu, mi sebi napravimo neke priče. Znači šta sam ja uradila? Ja sam bukvalno stala, sebe izvukla iz te situacije, ja posmatram Draganu koja se naljutila na mačku i šta ja sad mogu da uradim po toj situaciji? Daj da nađem neko rešenje, daj da istražim, daj da nekako pronađem drugi ugao. I potpuno sam se drugačije osjećala vezano za tu mačku i sad je sve okej, piški.